Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo paradajz ucelo i ješćete ga zimi kao što ga sada jedete leti. Zimnica, paradajz u snegu. Idemo! U jednu šerpu sipala sam 2 litre vode i stavit ću da proključa. Dok čekam da voda proključa, ovde sam pripremila 2,5 kg paradajza i 2 tegle, jedna od 2,5 litre, jedna je od litar. Sada ću paradajz ređati u tegle, birajte ovako sitniji paradajz i sada kada ga ređamo, gledate, ako možete fino ovako da ga uglavite, sa manjim, sa većim, nije nikakav problem, malo pritisnete i tako sve ređamo do vrha. Ovako ređete, pritisnete, malo pomerite, uglavnom, evo ovako da to bude, evo ovako otprilike treba to da izgleda ređeni paradajz. I sada idemo, ređemo drugu teglu. Isto ovako pritisnete malo sa strane ili pomerite i stavite manji ili veći paradajz. Uglavnom možete da pritisnete, neće ništa faliti. Ovako. Voda je proključala, tegle smo napunili. Sada ćemo napuniti tegle sa proključanom vodom. Stavite jednu kašiku metalnu da odloči toplotu i polako nalivajte paradajz. I nalivamo sada sve do vrha. Kada smo napunili teglu, sada ću je samo poklopiti i napunit ću ovu drugu teglu. Isto stavljamo kašiku da odloči toplotu i nalivamo sa proključanom vodom. Punimo teglu do vrha. Tako. I stavit ćemo poklopac i ostaviti tako da odstoji 20 minuta. Sada ću u blenderu usitniti 20 čenova belog luka. Evo, beli luk smo usitnili i sada vruća voda s kojom smo nalili tegle se ohladila i sada ću je sipati u šerpu. I tako ćemo sad uraditi i sa drugom teglom. I sada ćemo napraviti preliv. U ovu vodu dodajem 100 ml alkoholnog sirćeta, 9%, dodajem 2 kašike soli, supene i dodajem 100 g šećera. I sve ću to promešati da se fino rastupi. I sad ovako pripremljen preliv nosim na šporet i sačekat ću da proključa. Preliv je gotov i sada ćemo u tegle sipati beli luk. U ovu veću teglu sipam 2 supene kašike belog luka. Ovako da prekrije odozgo, a u ovu litarsku sipat ću 1 supenu kašiku. I sada tegle punimo sa ovim pripremljenim prelivom. Punimo sve do vrha. Nastavljamo da punimo i kad završimo s ovom, tako ćemo napuniti i drugu teglu.
Ovako, napunite do vrha i prelazimo na drugu. I kada smo napunili tegle, sada ćemo čvrsto zatvoriti s poklopca. I sad kad smo zatvorili tegle, sada ću uzeti i promućkati ovako, da svuda se rasporedi lepo beli luk. I kada pustite, pogledajte kako ono lepo izgleda. Evo, još malo ću promućkati i evo, pogledajte kako to lepo izgleda. Imamo paradajz u snegu, a mene podsjeća na one snežne kugle. Prelepo. Tako ću uraditi i sa ovom drugom teglom. I evo, naša zimnica je spremna, ostaje još samo da je ovako uvijemo u ćebe i da ostavimo tako da se postepeno ohladi i posle nosimo na tamno i hladno mesto da čeka zimu. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal. Pripremila sam 2 kg opranog paradajza i prvo što ću raditi, sa donje strane paradajza zaseći ću svaki ovako u obliku krstića. U šerpu sam sipala litar vode i sačekat ću da voda proključe. Ovde sam pripremila činiju sa hladnom vodom. U proključalu vodu spuštam paradajz da se blanšira 30 sekundi. Paradajz sada vadim iz proključale vode u činiju sa hladnom vodom i ostavljam da stoji takođe 30 sekundi. Nakon što je paradajz odstojao u hladnoj vodi, oljuštit ću košicu. Vidite kako se to lagano radi. I ovako očišćen paradajz preseći ću na pola i očistiti središnji deo. A paradajz ćemo iseći na manje kockice. I ovako isečen paradajz prebacit ću u činiju. Pripremila sam oprane čiste tegle i punit ću ih sa paradajzom. Malo ću posoliti paradajz i nastaviti dalje da punim teglu. Sipat ću još malo paradajza u teglu. Teglu ne punimo do vrha. I još malo ćemo posoliti paradajz. I tako idemo da punimo i drugu teglu. Prebrisat ću vrhove tegli i zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo tegle za pasterizaciju. U šerpu na dno stavim krpu i unutra ređam tegle.
Isipat ću vodu u šerpe do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete koristiti kao salatu ili dodatak raznim jelima. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, jednu glavicu crnog luka iseći ću na tanke kolutove. Isekla sam luk i sada će mi trebati 2 tegle u koje ću ređati začine. U teglu dodajem po par zrna bibera. Dodat ću po pola kašičice korijandera u zrnu, pola kašičice slačice i dodat ću po 1 lovorov list. Zatim u tegle ređem oprani paradajz, birajte ovako manje plodove. Zatim u teglu dodajte po par kolutova luka. Zatim opet paradajz i opet malo luka stavite. I zatvorit ćemo sa paradajzom. Slobodno pritisnite malo. I tako ćemo napuniti i drugu teglu. Sada će mi trebati proključala voda. I proključalu vodu sipam u tegle. Tegle ću poklopiti sa poklopcem i ostaviti da stoje tako 15 minuta. Evo, nakon 15 minuta stajanja, tečnost iz tegle sipat ću u jednu šerpu. Sada ću pripremiti preliv. U ovu tečnost dodat ću 3 supene kašike šećera. Dodat ću jednu nepunu kašiku soli. Dodat ću 3 supene kašike sirćeta 9%. I ovo je tačno preliv za 2 tegle od 700 ml. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da preliv proključa. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I na kraju tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!